Ovaj video koji se mnogima neće svideti, i muškarcima i ženama. Međutim, ja i dalje mislim da kroz ovaj video prenosim dobru i važnu poruku i na kraju krajeva znam koji tip muškaraca i žena se neće složiti sa ovime što pričam, tako da hajde da se mi snimamo. No, pre nego što pređem na stvar, moram da napravim uvod. A uvod je taj da se mi svi razlikujemo. Ljudi se suštinski razlikuju. I zbog toga ni jedan video koji snimim ne može a priori da se odnosi na sve ljude. Ali ako uzmemo u obzir da ja studiram psihologiju i da se bavim ljudskom prirodom i ponašanjem, da čitam naučne radove i meta-analize i da sve ovo što pričam ne dolazi samo iz mog ličnog stava, nego iz stava naučnika, psihologa, psihoanalitičara, iz naučnih istraživanja, onda možda ovo što imam ipak ima neku težinu, jel tako? Tako da, ako ipak odlučite da poslušate ovo,